Predsednik parlamenta Srbije Nebojša Stefanović saopštio je da će se sednica Skupštine na kojoj će se raspravljati o rekonstrukciji vlade najverovatnije održati 26. avgusta. Stefanović je rekao da očekuje da će se steći uslovi da zakaže sednicu parlamenta na kojoj će se raspravljati o izmenama zakona o ministarstvima i o ostavkama i razrešenjima odlazećih ministara i birati novi članovi vlade, čime bi, kako je rekao, rekonstrukcija bila zaokružena. Ono što se već sada zna jeste da u vladi više neće biti Ujedinjenih regiona Srbije i njihovog lidera Mlađana Dinkića. A na vezi putem Skype-a trebalo bi da bude Marko Blagojević, programski direktor Centra za slobodne izbore i demokratiju. Gospodine Blagojeviću, dobroveče i hvala vam na gostovanju u otvorenom studiju Glasa Amerike. Dobroveče. Koliko će biti stabilna vlada bez Ujedinjenih regiona Srbije? Da li je potrebna podrška neke druge stranke? Brojčano ne, iz prostog razloga što će i ovakva većina imati 128 poslanika, što je dva više nego što je neophodno. Međutim, da li će ta i takva tanka većina funkcionisati, to ćemo videti u mesecima koji slede. Iskustvo iz prethodnih vlada nam kazuje da vladati sa 128 poslanika, što je dva poslanika više nego što je neophodno, jeste zapravo prilično teško iz prostog razloga što u svakom trenutku sve njih morate da imate na raspolaganju ukoliko želite da donesete odluku ili provučete nekakav zakon kroz Skupštinu. Ali iz opozicionih stranaka prosto stižu najave da bi vladajuća koalicija mogla da računa na njihovu podršku. Te najave stižu iz više poslaničkih grupa. One su tu po svoju podršku u parlamentu predlozima zakona vladajuće većine najavile, sve ukoliko se radi o reformskim i evropskim zakonima. Tako da, iako sama neće imati, bog zna kakvu većinu u Skupštini Republike Srbije, vladajuća koalicija će očigledno moći da računa na pomoć nekih opozicionih poslaničkih grupa u parlamentu. Kakav je sada odnos snaga i ko je najviše profitirao na ovim promenama u vladi? Kako javno mnjenje doživljava to što je premijer Dačić preuzeo inicijativu u rekonstrukciji vlade i kako je uopšte viđena odluka potpredsednika vlade Vučića da se ne ide na nove izbore? Vidite, kakve će efekte to da ostavi, to ćemo videti. Moj lični utisak da je jedini pobednik, odnosno da kao jedini pobednik iz cijelog ovog procesa izlazi Dačić, iz prostog razloga što je ovaj proces doveden do kraja zapravo njegovom odlukom. I to odlukom kojom je, ili se to tako nama čini, pred kamerama makar, stavio pred svršen čin svoje koalicijone partnere, pritom mislim i na naprednjake i na URS. To je nešto što njemu može da donese kratkoročnu dobit. Međutim, ko će iz svega ovoga da crpi dugoročnu korist i ko bi od svega ovoga mogao da profitira na narednim izborima, to ćemo da vidimo. Dakle, vidjet ćemo kao prvo koji će to ljudi popuniti prazna ministarska mesta, odnosno upražnjena ministarska mesta, na koji će način ova koalicija izaći na kraj sa kadrovskim nedostacima, jer sada povlačenjem URS-a iz vlade vi imate puno upražnjenih mesta koje treba popuniti kvalitetnim iskusnim kadrovima, što ne znam kako će i u kojoj meri poći za rukom ovim preostalim dvema partijama. Dakle, tu još postoji puno nepoznatih u ovoj jednačini da bismo mi sada mogli da damo bilo kakvu i ozbiljniju procenu toga na koji način bi sve ovo što se događa u poslednjih nekoliko dana moglo da se odrazi na novu podelu karata, ukoliko nove podele karata u srpskoj politici uopšte bude. Moram da podsjetim da rekonstrukcija još uvijek nije dovedena do kraja i pitanje je šta će se tu sve u narednih mesec dana izdogađati iz prostog razloga što ćemo mi znati zapravo kakav je konkretan epilog svega ovoga čega smo svedoci poslednjih nekoliko meseci, skupštinska odluka do koje neće doći pre kraja avgusta ili makar tako kazuju najave iz vladajuće koalicije koje imamo priliku da čujemo poslednjih nekoliko dana. Dakle, nova vlada bi trebalo da bude izabrana tek u roku od narednih mesec dana, šta sve do tada može da se dogodi, to sam Bog zna. Sve ono što bi moglo se dogodi u narednih 30 dana moglo bi ujedno i da se odrazi na rejtinge političkih partija. URS iz ovoga može da izađe i kao dobitnik i kao gubitnik. To zavisi sve od toga na koji način će se oni postaviti u predstojećem periodu. Oni imaju šansu da preuzmu vodeću ulogu opoziciji, jer iako nisu najbrojnija partija, oni imaju potencijala za to iz prostog razloga što je najbrojnija opozicija, govorim ovde o Demokratskoj stranci, bila prilično slabašna i slaboga glasa opozicije u prethodnih godinu dana, zato što se proces konsolidacije u toj stranci još uvijek nije završio. Ta stranka je još uvijek u problemima koji su počeli da
izlaze na videlo još prošle godine u ovo vreme kada je ta stranka propustila da formira vlast. Gospodine Blagojeviću, hvala vam puno na gostovanju u našoj večerašnjoj emisiji.